Napoli taka čoko ovako, dobro okusno idemo. Dobro, ne valja, idemo. Ova nije loša, idemo dalje. Evo kaže Jere da možemo krenuti. Pozdrav svima. Ćao. Dići je radosti ove naše s Balkana ili šta, kako god hoćete, to su... Balkanske radosti. Balkanske radosti. To su napolitanke. Idemo vidjeti kakve su, idemo vidjeti šta bi bilo možda, koje su najbolje po cijeni, koje su najbolje po okusu. Koje se najlakše otvaraju. Koje se najlakše otvaraju, jel? Ako si ti moraš mući 2 minute, oma padne. Tako je, tako je, tako da već vidim ovdje kuš imaš ulje za jednoga koji... A on sve... kada je zna šta ćemo mi raditi, Proćemo cijene, smatramo da je to dosta bitno, ono, jel, količinu. Tako je. Ha, dalje... A okus, hrskavost, otvaranje i zatvaranje. Jedna veoma, veoma bitna stavka. Sam me pazi, ovo je dosta bitno. Je, evo, slušan, pretvorio sam se u... Došao si doma, linsi, ko prase si. Dobro. I niti pijat nisi donio sa sobom, nego što samo onako praseći otvorio je počest. Količina mrvica po napolitanki. Aha. Znači ja ću biti taj koji će se nasloniti i početi ću probiti. Pa ćemo ali... vidjeti, nakon jedna napolitanke koliko me iz Kenja, dobro. To bi treba biti faktor iskenjanosti od napolitanke. Ali molim te i pribroji svaku mrvicu. Znači prva nam je napolitanka od Kestlina. Čoko kaže samo, na njoj reka bi čovjek da je čokolada, da ne vidiš viš. Da je čokoladu. Cijena, šta misliš, koja je cijena? Ovoga? Ne. A bit će jedno 22 kuna. Između 15 i 20 kuna. Dobro, ja nisam bio niti daleko. Gledajmo kako se otvaraju. Kako da vi... teška škola. E, ali je li opet, je li celofan unutra ili je bez celofana? Nije, bez celofana su. Bez celofana je, što je možda i problem. Je. Otvorija si ovako neuredno. I to je to, sada je moraš... I sad se misli, osušit će se. Da, ali nema urednog otvaranja. Ha, nema ovo, a mislim... Nema veze, kad je bolan, neke maskam. Tako je. Ali više ovo, ovo me ti ja pričam. No, ovo je... A izbaci ih od... Ovo je sam se živcirao. E, pa to je to, kužiš, to je to, a izbaci ih od... Malo. Neće ovako staviti liko malo. Ma, et, imamo i da budu i druge tu. A, ćemo mi ovako to napraviti. Opa. Alo, čekaj, polukrug, Bečka škola. Vidje ovo. Ovo nema nigdje. Ono što odmah vidimo, je oblik nije napolitanke. Nije, znači malo su... Pravokutnik. Pazi, da se razumimo, nije ovo jedna napolitanka, ovo su manje napolitanke, ali možda, pazi, mi smo navikli da su nam napolitanke... Uže? Uže i duže. Duže. mali, ali kratak. Mi mrvica kako ispada. Ima, bit će mrvasto. Treba se malo podbočit. Jaki indeks. 3, 4, 5, 6. Ima posla 8, tu. 10 komada. Ima posla. 10 komada, pola griza. A dobra napolitanka. Je, I pre. Mislim, nije toliko. Meni pre, osobno... Kako ostao je nekako? Meni osobno nije preslatka. Po mom nekom guštu. 3... 4, no, 5, tako je. Može malo ovako zamučkati više. Ja sam močilo upe sekundu. Dobre, pazi, nije se ono da je postala gnjecava. Znaš, nije sada da ju je ono sabilo. Da, meni ne mogu. Ali ono, meni je okej. Okay. Meni je ovo... Doslovce da su mi nabili cukar između ove loše napolitane. I ovi wafel je loš je dozla Boga. On je hrskavi to, ali nema okusa ni on. Ne znam, ako voli slatko u redu, ali meni osobno ne sviđa mi se, niti malo mi se ne sviđa ova napolitanka. Ne znam, nije to, jednostavno preslatko. Ima krskavost, malo se mrvi, to je dobro, znači nećeš ono napraviti pa će otići svugdje. Da, ima svugdje. Čak mi se sviđa ovaj format ovako, da su ovako, okay, malo nije uopće loše, ali previše mi je, znači ovi kako bi treba biti, kako bi ti rekao, bokmućić gorči. Ovo je sada već klasika, ko nema ovo doma... Napolitanke, kome nikad nije došlo udar jedna ovakva, tako da... Cijena vam je između 12 i 16 kuna. Gramaža 420 ovdje, 370 ovdje, znači ovdje ima malo više proizvoda, malo 50 više. Grama više ovdje. No. Malo više proizvoda za malo više novaca.
Pa ajde, dođete u principu na isto. Znači, ovo je jedna klasika koja, znači, idete u goste, ne znate šta ćete puniti, uzmete kavu, uzmete napolitanke i ono neki sok. Da. Šamura, i to je to. Ja. A vidi, evo, pogledaj razliku sa opakiranjem, kako se lijepo da otvori. Tako je. I sad kad ovo želiš zatvoriti, samo slipiš. Točno to. Ovo nije baš lako tako napraviti. Je. Nije ga niti bilo lako otvoriti, normalno. Ali opet, to je malo sporedno, to je ovako više naš bag u mozgu što će... Dobro, moraš malo neke te detalje. Ok, znači ovo kad smo pričali o obliku, što nije bilo jasno, ovo je neki klasičan oblik, bar što smo mi navikli, tako. Ko zna, možda... A mislim, više manje svi vi koji nas gledate ste navikli najvjerojatnije na ovaj oblik. Vidio, okusom puno bolje. Samo tri mrvice. E, ali meni ovo je slađa nego ono. Ja, je, u pravu si, ali ovdje ovaj waffle je nešto drugo. Je, drugačiji okus, ima neku puno bolju aromu, ima neki bolji okus. Mm-hmm. I da je preslatka, prezasitna. Tako je. Ali opet. Ovo je klasika. I moraš biti mali prst u zraku, znaš. Tako. Ne može drugačije. Jako malo je uzela. Mm-hmm. Jako malo. Ali što ga mliko razglaže. Da. Bude ono. Je, ali opet ono... I dalje preslatko. Na, meni osobno uvijek bilo. Puno bolji okus, ali i dalje preslatka. Da. Više ono, nismo me od djetinjstva vuče za kraš, navika si na njega, ali realno rečeno... Malo okusnije, ali šta si reka, skoro je slađe nego ovo što smo malo prije umali. Pa ne moš palit ono, ako ne znaš šta ideš, uzmeš to i ideš dalje. Tako je, tako je. Nema se šta puno misli. Kraš bijas je dobar, idemo dalje. Jadro napolitanke. A mislim da bi koštalo između 15 i 18 kuna bi da njima. 19, ali ajde rećemo da između 16 do 20 kuna, ovisi od dućana do dućana. Je, dobro, pazi. Recimo, meni žena obožava jadro. Ona neko obožava. Eto, šta se pakiranja tiče... Šta se cijene tiče, malo skuplja. Tako je. Ali 10 grama više, tako da to baš... Ima ovo kartonsko pakiranje, što je isto veoma zgodno. To... Znači, možete ga normalno otvoriti neka ja čoban zadnji. Ima načina. Dosta bitna vidiš, stavka. Vidiš, ovo je jako bitna po meni stavka. Opa. Dobre. Ako smo otvorili je, neće se sušiti, jedno je pakovano, drugo nije. I još je najbolje od svega, u dva tako, briketa se dobija. Točno to. Kapa dole jadu. Možda moje neko mišljenje da su tri. I još bi bolje bilo. Još bi bilo bolje. To bi po meni bilo nekako idealno. Znaš šta, kako su stvari krenene, najbolje bi bilo da je svaka napoletaka. U svoje pakirana. I ajde, Miško. I ovako prvo lipo kutica, znači ne trebaš niti vadit, možeš ostaviti u kompletnom ambalažu, tako. Staviti to ti je to. Točno to. Oće. Ma ja se uvijek tješim da je do proizvođača, da nije do mene. Ali zapravo... Eto ga. Dobro. Drugači jedine su, jel tako? Jedine što imaju ovi mliječni. Je, taj mliječni dio. Taj to mliječno punjenje, tanje je. Ništa ekstra, ali je malo tanja. Je, malo je tanja nego inače. Da. Ali, Ojme, meni, boh. Svaka čast ko voli jadu, ali ja jednostavno nikad nisam mogao. Mislim, ja ti dalje govorim, na kovo mliko... Ja sam zagrepčanin, no. Znači, slatka je skroz. Ja ne mogu reći da je ona loša, nije ona loša okusom. Preslatka je, ali je slatka, tako je, jednostavno je pre... I omot njezin i... ne omot ovi, ne mislim na njega. Vafel. Znači, vafel, ovo ovdje šta kažu da je mliko... Da su oni izbacili ovo mliko. Je, koje druga je priča. To bi bila prava. Druga priča, da je sve kako... A ja ti kako... govorim da je cijela slatkoća u njemu. Mm-hmm. Jer njega najviše čutiš, pogledaj, bude realno, neće biti čokoladu. Točno to. Kakao se ne čuje, da. Odnosno ne možete, okusom ga ne možete tu puno primijetiti, dok vam ovi mliječni dio stvarno prevladava i on ide ono do kraja. A čak nije ni loša kad malo umeljaš u mlijeko. Ono je, zato što ti malo mlijeko ti malo razbije, ali na kraju dana... Čim ti nestane mlijeka, opet isto ista stvar. Prošli smo i njih, eto sad ću ja nastaviti. Jafa, crvenka, krem, nekako punjenje. Kaže 80% fila. Jer 80% fila patike je tute ili... A to ćemo ili biti. Kao fila.
To ćemo provjeriti. I'm gonna da fill you up. Ni, znači, baza je ovdje, ne moraš ništa kidat, čupat, ni ništa, već ti odmah tu i... To vidiš. I ibuprofen, ona vidi ovo. Vidi, znači to su dva pakiranja, šta mi je... Ali predivno, ono, pogledaj pakiranje što vidi. Znači, otvaranje, ha, jednostavno imamo ovdje ovu crvenu, da. Famoznu, ako je uspijen. Full red bar, bravo. Znači, tako. Šta dobro izgleda već odmah. Ha, je, waffle izgleda... Malo tamniji, pogledaj ga. Uj, čokolada, ti, znači, ti ja, je druga priča. Ajme, skroz, ajme, ovo još ne vidim. Ajme, mi suse ovo koliko ostatoga. Je, ovo je napolo, na... Čekaj vidiš malo. Ti, vidiš ti koje stone? Napolitanketina, aj ti to reci. Dobro, dobro, mrvi se, dobro. E, sad ti meni objasni kako je ova, sa duplim punjenjem manje slatka nego ova. Znači, općenito sviju do sad najmanje slatka. Definitivno, i najljepši je waffle. Daleko ne samo najljepši. To, nego i krema. Kako je waffle malo tamniji, kada je zapečeni, aha, aha. I čutiš i osjetiš je, razlika kako je, je zapečen. Puno bolji i mogu, okus ima. Je. Mogu ti reći da sam jako zadovoljan sa ovom. Da pače, puno bolji mi okus ima nego ovaj, nego moj ovaj personal favorite hero. S mlijekom. Znači, dobro, upio ima u 5 sekundi ga popio. Cijena ti između 12 i 15 kuna. Ej, da još jednu stvar nisam sam gledam. Za... 374. Aha. 374 grama pakovanja. Mislim da je možda u nekom trenutnoj situaciji neki best buy cijena. Omjer kvalitete cijene i količine. Yeah. Ove pojedeš, napiješ se, gotovo, nema više. Još je čutiš, tako da... Sliču nekakav best buy za sada, pa šta bude. Kao što je meni prijatelj rekao kako voli ješće vape, pa još dva dana pusti ono čočka će vape, zbog što bio, to je ta baza. Znači imamo sada ovdje Manar Beč, jel? Ovo je okus hazelnut, znači ovi lješnjak. Nugat će nema. Pakiranje mi je top. Ovdje imam ovu naljepnicu, pokazat ću vam samo neka je uvatim bar malo. Već je zaštekala na otvaranju. Nije, ne, ali dobro je, znaš šta, zato što drži dobro, šta sutra će, vidiš. Talk to Napolitanka, please. Znači, otvorimo ovo, vidiš, ovo nam stoji poslije da zamotaš, da lip opet drži svježinu. Kad se jedaju. E, ovo je sada isto onako dobro zalipljeno i... E, vidiš šta je super, ne povuče s jednim komadom drugim. Tako je, neće iskidati. Je da malo varaju s pakiranjem, dosta je veće od onoga šta dobijemo. Ali mora biti tako. Oni moraju napuniti zadatak kad se lupa, da se da, ne stisne. Da, tako je, da ne bi slomilo. To sam vidio od onome Lay's chipsu, zato ga pune puno. Šta se tiče neke strukture, druge... Ovo mi se sviđa, ovi pari da su kroz Afriku prošli. Prošle su sito i rešeto dok su došle do nas. Ima u veličinu ove krašove, izgleda skoro isto kao krašove. Je, dimenzije su lila kraš. Ojme, meni šta je ovo? A ja mislim da nije pošteno, ovo je... Tako se lješnjak čuti u njima. Je. I to... Baš intenzivno se čuti. I nije toliko slatka kragu jedana napokon. Znači... Hrsta. Lješnjak. Teški lješnjak. Znači lješnjak, znači... Ono što bi rekao, e, ali pazi sada ovo... Dobra, i dalje slatka, a me nema... Vidi, slatka je. 23-25 kuna. Za... kuna skupnije nego stavak. Za koju, koliko je ovo pakiranje? 400 grama. Je, kako ne. 400 grama, ali je lješnjakasto. I znaš šta je najtvrđa od sviju? Je, najhrskava pod zubima. Ne bih rekao hrskava, koliko je... Misliš, kompaktna, jača. Neće se smrviti dok je... Ova krema joj je nekako gušća. Ove su kremastije. Da. Ovo je malo ono čvršća. Mislim, budemo realni, slatkiši su morao biti slatke krema. Mora biti slatko, ali sada pričamo ono, jel mi previše slatko ili nije slatko, jel ono. Skup, najskuplji je... U nas je ipak i ovo uvoz, nije naš proizvod, tako budimo je. Realni, pa će i biti skuplje i zbog toga, ali ja mislim kad bi ga usporedili negdje, ono, jel, zapravo tehnički sve što bi usporedio, što izvučemo da. Iz te primarne države, da je tu cijena kao našeg domaćeg proizvoda.
Da, ali opet moramo biti realni, na policama je cijena kolika je, nebitno odakle dolazi ili šta je, kako je, tako, tako da je najskuplji za sada, ali tako što smo recenzirali. Je najskuplji općenito, svi je najskuplji. Da. Locker, znači to je taj najmanje pakiranje od sviju, nema uzeti u većim pakiranjima. Aha. Više manje ove druge, sem ne sve, ali ajde većinu, možemo uzeti u većim pakiranjima, ovu ne. Šta je možda čak i dobro? Manje ćeš pojesti. Otvaranje, evo kaže ovdje da se otvori. Ajde, vidit ćemo. Ajde. Kaže ovdje, znači, okej, bilo je gori. Bezbolno. Je da je unutra, znači unutra one nemaju dalje ništa, nikakav celofan, ali ja mislim da nisu one napravljene da se spreme. Tako je, nema, ovo jedan put krene, znači pazi, najtanja, najduža. Hrska. Skroz, od sviju drugačije. Miriše kao ova... Znači, meni osobno najmanje slatka od sviju. Hrskava, čujem ovi nugat, ovi lješnjak je možda izraženiji u čemu je bilo u ovome. Znači, kad staviš u usta, kad zagrizeš, kada ne ideš na politanku? Ne u stilu ono, kada ne ideš na politanku, o tome ti priča. Znači, klasa je za sebe. Druga kategorija. Tako je. Možda je to pogodak jer su stavili manje slojeve, tanje. Nije toliko nakrkano, ali... Tako je, nije ono što smo navikli na politanke. I wafer ima puno bolji okus nego i tijena od njih. Cijena je između 13 i 16 kuna za 175 grama. Ma brate, s ovim okusom to je jeftino, eto ti. Naspram ovoga što dobiješ na tržišti, ja ću radije dati pare za to, iskreno, nego za išta od ovoga. Ako ćemo biti realni. Tako je, sigurno. Znači, pa to je to u principu. Znači, ako želiš doma sisti uživat, bez da ikome daš iti jedan naš odaj mi, nema na Locker je za vas. Tako je. Ako želite doma počasti svoje goste, ja preporučujem Njafu. Ja što je i Raja reka, ako vam je više onako da nešto malo počastite se i uzmete neku kvalitetniju, jel? Napolitanku, ajmo reći ove dvije su tu. Je, definitivno. Kao što sam reka, znači moja prva bila ono za Jadro, uvadio sam se za glavu, ali ja znam ljude znači koji bi život dali za Jadro, ne za Rijeku, našu za ove keksiće Jadro. Tako da, na kraju kraja opet to je moje subjektivno mišljenje, ali... Da je to išta loše od ovoga, sve su stvarno uredni proizvodi. Da, moram još nešto ovdje, ovi Jafa. Je, ugodno iznenađenje. Tako sam se ugodno iznenadio. Stvarno sam očekivao ono najgore od najgorega. Znači ono, doslovce da su strugali sa kazana ono čokoladu što je ostala od ne znam koji kolača i čokolada, pa onda je štrcnili po zato smo je, liga. Evo. Zato smo i dali bez boj. Da. Omjer cijene, kvalitete onoga što dobijete daleko je nekako bila najbolja. I to je to, ja mislim da je bilo i više nego dovoljno. Hvala vam još jedan put što ste nas gledali. Istina. U komentarima isto tako napišite koje su vama najdraže napolitanke, koje bi možda nama preporučili da sljedeći put tope probamo. Ili da ih ne probamo. I šta znam, to je to. Pretplatite se, subscribeajte se, komentirajte, lajkajte, šerajte. I... Trolajte, naravno. Kanal naravno. Bez dobroga trola nije kanal. To nisi ništa napravio u životu. Hvala vam još jedan put i vidimo se. Ćao.